Poštovanje, dragi prijatelji, imam jednu novu priču za vas. Mnogi kažu, a nismo mi građani drugog reda ovde. Ko se tako osjeća? Zašto? Ja se ne osjećam tako. A možeš ti da se ne osjećaš koliko god hoćeš. Ti si građanin drugog reda, pobratime. Ovde kad dođeš, ti jesi to. Mi iz naših zemalja, kad dođemo u Evropu, mi smo građani drugog reda. To je i prirodno. Prirodno je zato što i u našu zemlju, kad dođe stranac neki i hoće neka prava ili hoće nešto, uvek prednost imaju ljudi koji su iz te zemlje. To je opet logično i normalno. Samim tim, kad ti dođeš i tražiš da ti daju papire da budeš ovde, znači da ti nemaš nikakve papire, i tražiš papire. Znači da ti nisi građanin prvog reda, ti si građanin drugog reda. Upravo prvo zbog toga. Građanin si drugog reda, između ostalog, i kad ideš posao da tražiš. A oni kažu, jao, pa javio nam se neki Nemac juče, ili Francuz, ima ih puno ovde iz evropskih zemalja, mislim, radnika iz cele Evrope ima. I oni kažu, a pa imamo mi Nemca jednog, izvini, javio se juče, ali ako nešto bude, javit ćemo ti. Odeš na jedno mesto, drugo mesto, treće mesto, ti naći ćeš posao negde, verovatno, mislim, definitivno. Ljudi dolazi, nalaze poslove, firme se šire, zemlja cveta. Ali svakako činjenice da ispred vas imaju prednost ljudi iz evropskih zemalja, pa onda čak ljudi koji su u Evropskoj uniji, mislim na ove druge, Poljska, Češka i Mađarska i ove ostale zemlje, svi oni imaju prednost, pa onda vi, koji stojite takođe u redu, zato ste vi građani drugog reda, građani ste drugog reda zato što kad tražite stan, ako ispred vas dođe Norvežan ili neko opet drugi iz neke evropske zemlje, on ima veću prednost, preće taj neko da uze stan nego vi. Zato ste takođe građani drugog reda. Zašto ste drugo građani drugog reda? Pa građani drugog reda ste isto iz razloga što idete ulicama Norveške, ja sam to primetio, i pričate norveški. Mnogi stranci, ne samo naši Srbi, Balkanci, već i drugi. Ja ga čujem kako priča norveški, i priča norveški kao on kaže, ja sam se uklopio, sam se, znaš, on se kao infiltrirao kao ovde, razumete? On govori, on ne prepoznaje se da je on eventualno neki stranac. O čemu pričate? Gluposti pričate. Pa, šanse nema da vam oni ne prepoznaju glas, govor, može da priča čisto, samo ko je rođeno ovde. Svi ostali su priučeni, nema to teorije. Da li ste vi možda videli kod nas nekog stranca koji je kod nas nekih 5, 6, 7, 10, 20, 30 godina i da govori isto kao domoroci, ljudi koji su rođeni tamo? Ja nisam takvog video, a poznajem takve. Građani drugog reda ste jer ne znate ništa o ovoj zemlji. Ne znate zakone, ne znate ništa. Juče ste došli. Ja vidim naše ljude. Od straha ne znaju kako sve, ne znaju na šta sve treba da paze. Pa onda vode račune i više nego što treba. Praktično, nekako, sebe sputavaš u mnogim nekim stvarima koje bi uradio, možda ovo ne sme, ne sme ono, ne sme ono, sve što ti se učini da ne sme, ti kažeš sebi ne, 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 ne sme, pa gde ti to ne znaš, ti sad sve, šta to sme, šta ne sme, ali ti si građanin drugog reda. To što ti ne znaš kako se odvijaju razne neke stvari ovde, pa ne znaš, nisi rođen ovde, opet i to je prirodno, razumete? Bio sam u nekom kursu ovde u Norveškoj, ja kad sam došao, nešto. Tamo prvo šta su nam rekli, kaže da znate ovde kad se traži posao, sve ide 70% preko veze. Ali kod nas kad se kaže preko veze, to je neko je uzeo pare, stavio u džep i to je preko veze.
Ne, ovde ide preko veze, preko preporuke. To je isto logično i realno. Sad ja držim firmu i neko koga ja poznajem preporuči i kaže, ej brate, ajde zaposlim, ovaj dečko vredan. Preću njega da zaposlim nego nekog drugog. Svi Norvežani imaju mnogo veće preporuke od vas. Rođeni su ovde. I svako svakog poznaje, kao i kod nas. Uvek rađe neko nekog da pozove nekog tamo i da kaže, ej, primi njega. Znači, 70% zapošljenja teče takvim nekim procesom. Zašto ste građani drugog reda? Zato što radite najprljavije poslove koje ni u snu ne bi radili u svojim zemljama. Svi vi koji ste ovde, ja znam ljude šta ljudi rade ovde. Pa sada vas neko vrati dole, ziste pare, pa vi to ne biste radili dole. Da li biste čistili ulice ili biste radili neke prljave poslove, ne nabrajam sad. Šta je vama, ljudi? Rad u medicini ovde, medicinska sestra, to lepo zvuči. A znate vi šta je to? To nije rad naše medicinske sestre, gospodski rad. To je rad sa nepokretnim ljudima. Rad sa nepokretnim ljudima iziskuje to i to. Vi to dobro znate. Zašto ste građani drugog reda? Pa zbog toga što najprljavije poslove morate da radite da biste prošli. Koliko doktora imamo ovde koji rade kao medicinske sestre, da kažem, da i tako nazovem, rade sa nepokretnim ljudima. Zbog čega? Pa zato što su građani drugog reda. Njen diploma cijela priznata, ta njihova doktorska, nisu hteli da polažu do kraja, nisu mogli ili šta ja znam, to je to. Građani se drugog reda polažete jezik. Morate da imate da biste prošli tamo, ne znam, ovo ili ono. Morate, građanin ste drugog reda. Građani trećeg reda su svi oni koji nemaju papire, čekaju papire. Oni su totalno niko. Ti si došao, moliš da ti se daju papiri, spustiš se toliko nisko, pa tražiš, pa plaćaš jedno, drugo, treće. Spašavaš se kao, znate, jako bedno, ali građanin si trećeg reda. A vi, građani prvog reda, naši ljudi koji ste građani prvog reda, koji se ovde nazivate tako, ili stranci koji za sebe kažu da su građani prvog reda, nisu dobro razmislili u svojim glavama kakav je njihov status. To što se ti osjećaš prijatno ovde, jer dole nemaš gde da se vratiš iz određenih razloga, nije to ništa ružno, čoveku se desilo to. Ili imaš neki problem dole, da dole nemaš kud više. I sebe si naučio i naviko psihički si sam sebi objasnio da je ovo tvoja domovina. I onda kažeš, ja se osjećam divno ovde. Nevezano koliko para imaš. Ali, ti si građanin drugog reda. Osim, kažem, ako nisi prethodno sebe ubedio da ti je to domovina. I ako si sebe ubedio da ti je to domovina, to je onda sve okej. Ti si građanin prvog reda, ali samo za sebe. Možete vi da obiđete to da niste građanin drugog reda. Ime i prezime da promenite. Ali govor vas zeza, prepoznaju vas. Vaša deca, ako promenite ime i prezime, imaju šansu da promene mesto boraka gde su odrasli, pa da žive na nekom, u nekom drugom gradu s tim imenom i prezimenom, a rođeni ovde imaju jezik perfekt, nikom ništa. Udaju se, žene se tamo negde i to iskorenili ste svoju porodicu tamo odakle ste došli, ali bar ste se oprali, a mora budete i boju, mora imate belu. Isto vrlo važno. Tako da to je jedina šansa da budete građani prvog reda. Da se operete. Šta još mogu važno da vam kažem? Svi vi koji mislite da ste ovde, građani prvog reda, ja vam želim sve najbolje i želim vam puno uspeha i sreće u životu. Kako vama, tako i svima koji su građani drugog reda, trećeg i tako dalje.
prijetno i sve najbolje.